ovo ujutru ovo 7 sati i usto ujka i ovo on kuva kafu i usto Slobodan onako trlja oči i kaže, pita Ujko, ti radiš u salonu nameštaja kao portir, kaže, jel imaš ovo neki dinar? A ovaj njemu kaže Ujka, kaže, još mi izmišlja mi posao, kaže, izmišlja mi posao u salonu, još mi kafu nije dao, a za pare imam 100 dinara. I ovaj Slobodan kaže, imam ja jedan posao. I ode on kod Emilije u sobu i uzme bundu. I Ujka kaže njemu, kaže, šta, koji posao imaš, kaže da odeš u salon tamo i da čekaš da pratiš ove ljude i da utopiš, kaže, ovu bundu. Kaže, a on ga pita, odakle ti ta bunda? Pa to je bunda od jedne pevačice. Od jedne pevačice. A Ujka kaže, stavi ti u kesu tu bundu, pa ću ja ići na buvljak ovo da prodam. I kaže, ako Slobodan kaže, večeras je ovo Dragiši rođendan, pa ćemo ići u kafanu. I ovaj kaže, hvala ti popit ćemo kafu, kaže, dobar posao si, kaže, ovo izmislio.